Ja mislim da je ovo jedan zaista dobar vid saradnje lokalne samouprave sa nadležnim republičkim organima. Mi smo veoma zadovoljni saradnjom sa nacionalnim tržištem rada u toku protekle godine. Siguran sam da će tako biti i ove godine. Prošle godine smo odvojili 12,24 miliona dinara za programe stručne prakse 5 miliona, za programe javnih radova 3,6 miliona, za programe samozapošljavanja 15 subvencija po 160 hiljada dinara i za programe zapošljavanja iz kategorije teže zapošljivih lica 8 subvencije sa 150 hiljada dinara. Ove godine odvojimo nešto više sredstava, potpisujemo taj krovni sporazum sa tržištem rada preko koje ide celokupna dokumentacija i izbor najboljih kandidata. Odvojili smo 13 miliona dinara. Za program stručne prakse će biti 5,6 miliona dinara i procena je da će negde oko 20 lica sa srednjim stručnim stepenom imati mogućnost da obave stručnu praksu i u lokalnim javnim preduzećima, državnim organima, ali i kod privatnih preduzetnika i u privatnim firmama. Za program javnih radova se odvaja 3 miliona dinara, procena je da će oko 40 lica biti zaposleno i da će mnogi komunalni problemi kao i do sada u mesnim zajednicama na ovaj način biti rešavani. Za program samozapošljavanja je odvojeno nešto više novca, 3,2 miliona dinara. Dodelit ćemo 20 subvencija za otpočinjenje sopstvenog biznisa od po 160 hiljada dinara po jednoj subvenciji. Ovo je program verovatno koji donosi i trajno zapošljavanje pojedinih ljudi i zbog toga je možda najveći efekat. A program zapošljavanja lica iz kategorije teže zapošljivih lica odvojeno je ponovo 8 subvencije sa 150 hiljada dinara, dakle 1,2 miliona dinara. Ono što je bitno za ljude koji prate ove programe, dakle konkurs za stručnu praksu bit će otvoren od sutra i traje se mesec dana. Za nedelju dana raspisujemo konkurs za javne radove, a konkurs za dodelu subvencija će biti pri kraju ovog meseca raspisan. Tako da ljudi mogu da prate te konkurse, da se jave nacionalnoj službi. Nacionalna služba će im pomoći sve što je potrebno oko dokumentacije. Kada izaberemo ona lica koja će odraditi stručnu praksu i dobiti subvencije, sa njima ćemo potpisati posebne ugovore.